I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Ne znam šta ćemo sada igramo. Možda ćemo... šta da igramo? Imaš ti neko ideju šta da igramo? Može Minecraft. Evo. Ovo će bude Minecraft preživljavanje. Ja sam već započeo kućicu i tako to i na početku kad sam već krenuo sam našao jednom čestu stek dijamanata, tako da to je to. Ne znam sad šta radi. Čekajte, stiže mi poruka. Šta kaže? Ko je ovo foto? What the fuck, ko je ovo? Suzana. Puškurac, конечно, staviš kamen. Dobro, nisam ja isključio, ja sam ugasio kameru, zašto ona ugasio kameru? Ajde, učitaj se. Znači, ovo moj brat priča sa devojkom. Evo taj stek dijamanata. Da, ovo je moja kuća i našao sam bio selo. Da, samo da uključim jedno. Da, uključim još i to. Da. Krenuo sam dole u manj. Reci ti nešto ako hoćeš. Češ da kažeš ti nešto? Može. Na kraju epizode ove lajkujte, subscribe-ujte njegov kanal i komentarišite i šerujte klip i lajkujte. To je bio moj brat i dobijem puno podrške od njega i tako to. Da, jako puno podrške. Oh my god. A što? Nemoj da im pustiš kameru. Zato što ne može. Ne budi dosadna, evo te. Znači, to su od druga devojke, pa nas smaraju, brate. Zovu nas pa prekinu, Znaš što oni čuju? Bol me dupe što me čuju. Nije to Tamara. Ali zato idete na YouTube. Upravo snimam klipove, a vi zovete. Ajde. Šta je se našali? Franz Braid. Da je Daniel onaj, nego Daniel, nije ovaj drugi Daniel. Da ne pomislite da je... Sigurno ne. Da. Shit, beži.
Da skeleton je Evo sad. ti koji Au! Danijel. To sam ja, bre. Uključi kamer. A uključio sam. A, uključio je kamer. Ko to gleda onaj... Ti si budala, ne ja. Bili koji. Glupačo to je... Bol me dupe. Šta je? Prekinu. Ti si prekinuo. Ne, nego šta. Slabi mjesto. Dobro. I kaže okej. Šta? Lekuša je rekla okej. A se nekako ispalila. Rekla je okej. Ova kaže ajde pusti njih da ne diram. Ajde. Kaže ovo okej. A, okej. Devojke ne... Dakle, ne mora ostati opet da ne kaže šta. I onda je ona rekla ajde okej. A, okej. Toliko što. Budu li to opet nazvali, ne vidim se još. Još smaraju dosta. Šta nemaš reći koliko su... Nemaš šta reći koliko su glupe. Verzije devojke. To ti je to ti je ljudi kad imate devojku. Ko? Suzana? Nije ono. A što lažeš? Pa šta? A što lažeš da ti nije devojka? Mogu da ti verujem. A palim te golim. Moje stare... Opalim te... Mu. Šta mučeš, nisi krava, bon. Čuti. Čuti dok lažem. I ne diraj mi slušalicu, ubiću te. Suzana ima ti ubijen dečka. U stvari, ima ti ubijen drug. A pa sad... Šta ti rekla? Nije rekla da ne sereš. Kome si rekla? Danijele, znao sam. Mrš mamu ti jedan. Ti spali. Krava je. Šuti. Bol me dupe. Kad je krava. Kome hoćeš da kažeš? Doći men dijamanta. Sad nama priča. Šta koliko sam skupila? Pa nije, Dobra, aj prestanite. nećemo da se svađamo. Ako ste nas zvali da se svađamo, nećemo. Iskreno mi se svađala mi još. Jebi se. Nismo ništa ne čuli. Lejkoša, šta ti govoriš? No pojma mene pitaš. A, 12.